Koristila sam ga i odličan je. Vrlo je praktičan. Pre svega jednostavan za upotrebu. Meni je rešio problem. Prava stvar u pravo vreme. Ništa lakše. Olakšao mi je posao. Sa njim sam siguran. Daje mi više vremena. Nema dileme, to je rešenje. Lako, a jako. Adengo. Ja sam Goran Krčelić iz Novog Slankamena. Bavim se poljoprivrednom proizvodnjom na 40 hektara, većinom isključio ratarstvo. Sa Bajerom imam izuzetno dobru saradnju već nekoliko godina. Prošle godine Adengo sam koristio u kukuruzu i bio sam izuzetno zadovoljan. Doduše, prošle godine je bila kišna godina i Adengo mi je rešio sve ove korove u kukuruzu. Znači i širokolisne i uskolisne, čak i rizomski sirak je gde je bilo, sve je uspeo da skine. Očistio mi je, znači nju bila je potpuno čista i bez ikakvih stresa na kukuruzu. Ove godine Adengo sam koristio u tom četvrtom listu jer sam se organizovao spram kiše, znači kad su najavili tu jaču kišu. Sve korove koje sam imao dotle da su bili niknuti, znači i širokolisni i uskolisni, sve mi je očistio i u nekoj 2 do 3 nedelje posle tretmana pala je ta kiša i Adengo je ponovo se aktivirao i sve, znači nisam više imao nikakvih nicanja korova posle tog i kukuruz mi je ostao čist, znači evo i sad je čist još uvek. Adengo mi dosta znači u proizvodnji kukuruza jer je izuzetno selektivan na kukuruz. Ima rastegljivo vreme primjene, znači mogu da ga radim na crno, mogu da ga radim znači do trećeg, čak i četvrtog lista kao što sam ove godine radio. Mogu da čekam kišu, znači koja je isto koju sam ove godine uspeo da dočekam i da mi reši sve ove korove u kukuruzu. Znači i širokolisne i uskolisne i da imam čistu njivu znači do same berbe. Moja iskustva sa Adengom su odlična i radit ću ga znači, iduće godine i u buduće znači, stalno planiram da radim Adengo jer sam izuzetno zadovoljan sa njim.